Meni može... Šta za vas? Ima jagoda i... Jagoda, oro, vanila i čokolada. I može i vanila, jagoda i vanila. E sad mi kaži koja je to poslečarica i odakle, kako zove? Pičora Madonna Lebane. Maradona Lebane, to je najbolje poslečarica u Srbiji ili u Lebanu? Ne znam. Ili šir? Madonna, da. Evo imamo, dobili smo na, pri kraju staze, smo dobili sladoled, baš lepo.